Drago mi je, meni nekako krenu suze na očima, Altene, kada pomeneš to i kada sad spomeneš moje ime i prezime, koje sada nešto znači pod ovim medijskim nebom. Jako je mnogo toga bilo potrebno, pre svega rada, truda. I sad da ne rubujem tim standardnim rečenicama kao to se stvara, moraš da se radi, da radiš na sebi. Mislim, više danas svako radi na sebi. Šta planiraš, planiraš da radim na sebi. Bilo je prvo potrebno da ojačam, bilo je potrebno da postanem negde svesna koliko ja mogu i ono što mnogi ljudi ne znaju jeste da ja dugo nisam dobijala šansu. Zapravo, kad sam krenula da radim sa 17 godina, onda sam krenula i na radiju i na televiziji. I juče sam gledala jedan podcast i setila se zapravo da ono što ja nikada nisam ni pričala, da sam ja bila u prvoj postavi za otvaranje prve muzičke televizije u Srbiji, televizije Metropolis, bilo nas je četvoro, petoro. Setila sam se tako nekih stvari koje su malo ovo brzo vreme multimedije, 20 godina kasnije, nekako zaboravi se. I bilo je potrebno da čekam svojih 5 minuta. Ne samo da sam u celom tom periodu i rodila decu i udala se, i sve te obaveze oko majčinstva ispunjavala sa svim privatnim i lepim i ne tako lepim stvarima. Osvrnem se i pomislim kako sam čitavih 8 godina, što mnogi ne znaju, manje više stagnirala, ja bih rekla učila, radeći neke poslove kao neki drugi čovek, kao neko ko osmišljava nešto, kao na nekoj uredničkoj poziciji, novinarskoj poziciji, gde su neki ljudi smatrali da ja to ne mogu ili da ja nisam dovoljno dobra. Ja sam i tada smatrala da jesam dovoljno dobra, ali nisam imala podršku svog najbližeg okruženja. Pritom ne mislim u tom momentu na moje roditelje. Od njih sam uvek imala podršku, ali bila sam mlada. Imala sam 25-6 godina, do neke 33. sve je to išlo onako prilično, pa da kažem sporo. Pa prosto čekaš šansu, znaš da možeš. Neki ljudi se pojavljaju i govore da ti to možeš, a neki govore, ma, ajde, šta ti hoćeš, samo da se slikaš. Mislim, to je stvarno stravično bilo i to 8 godina je prosto trajalo. Ali eto, onda usledio taj poziv za televiziju Pink. Ja sam čak bila iznenađena kada su me pozvali jednom i rekli, Milica je smislila jednu emisiju i želi da ti budeš voditelj. Jer sam prvo došla da budem urednik jednog kanala koji se zove Pink World. Ja sam bila iznenađena. Čak mislim da sam se pitala zašto je ona baš mene poslala. Neko to vidi. Ljudi koji znaju, znaju zašto povlače neke poteze. Ja sigurno sam deo sada, gotovo 7-8 godina od mog dolaska na Pink, da smo svi nekako zadovoljni tom vezom koju smo napravili. Pa meni jeste. Da, ja sam počela kao radijski čovek i počela sam na radiju sa 17 godina. To je bio Radio Akademac i on se slušao najviše na ovom potezu, sad kažem, bulevara revolucije. I tu su sve radnje na bulevaru, sve su slušale Akademac i tada mi se desilo kad završim radio sa tom nekom svojom platom simboličnom od koje sam mogla da kupim prsten za prst na nozi, nećeš verovati. Ali sam ja bila mnogo srećna, imala sam taj neki svoj dinar, ali su me prepoznavali, su mi glas. I sada mi je nedavno jedna žena rekla, duši se vaš čovjek ne mora da vidi, dovoljno je da vas čuje. Moja boja glasa je, eto, tako postala prepoznatljiva i način na koji govorim. Opet svi ti komplimenti, mnogo dobijem komplimenata u poslednje vreme i moram da ostanem čvrsto na nogama i čini mi se što više dobijem komplimente, ja imam sve veći strah. Da, meni ljudi govore, pa čak ne odgovornost, nego strah. Meni ljudi kažu, pa ti nisi svesna toga, ti nisi svesna koliko ti vrediš i ja mislim da stvarno nikada neću biti sasvim svesna, iako i dan danas, pa evo koliko dugo sam i tu i naš već je javna, mislim, ja više nisam kao ona voditeljka, samo sam ja neka javna ličnost koja izaziva pažnju. Ja i dalje kada ulazim u neki lokal gledam ili u pod ili tamo negde u daljinu i onda ljudima čak delujem ono odbojno i nepristupačno. Pa se posle promene mišljenje o meni, zato što ja stvarno nisam svesna svih tih stvari. Ali i onda se uvek vratim na to, aha, čekaj, osnove koje su mene dovele do ovde jesu
to ponašanje, taj brzo razmišljanje. Ja sad imam jedino što meni sve ovo donelo i poverenje televizije na kojoj radim, jeste slobodu da ja radim onako kako osjećam i to se ispostavilo kao dobro. Svidjelo mi se jer su sve moje kolege, sve naše kolege iz pisanih medija su bile fascinirane time kako sam ja izgledala. Od mene se ne očekuje da ću ja obući malu crnu haljinu, što opet ne isključujem da će se i to dogoditi. Ja nekako na sceni mirim ono što je haljina za voditelja emisije i scenski kostim. I volim da šokiram, volim da bude. Ne da šokiram, to kako će reakcije izazvati, ja to ne znam. Rekla mi je jedna koleginica, pa kaže, kao, koliko voliš sebe u ovom trenutku, kao, kad bi svako volila sebe kao dušica. Ja kažem, pa ne, ali ima jedna dušica bez šminke koja je ovdje došla na posao i druga kada stane i kaže, to je to. I onda ja radim emisiju na krilima toga. I zaista me ne zanima da li će nekdo, da se nekome neće dopasti. Volim stvari i osobe i situacije koje ljude ne ostavljaju ravnodušnim. I baš kad si rekla to drugačije, gledala sam nedavno taj podcast jedan u kojem je Hristina Popović, glumica, bila gošća i onda ona pričala i o sebi, o svom detetu i rekla nije lako nositi taj pečat drugačiji si. I ja sam nekako od malena bila drugačija, ali mi je trebalo da prihvatim sebe takvu, kao, pa što sam ja drugačija ako ja imam, ne znam, obrijenu glavu i čiroki, pa što sam ja drugačija ako ja ni ne znam po čemu sam toliko drugačija. Ne, uopšte. Komentare na društvenim mrežama uopšte. Čak sam i mojoj mami rekla da prosto nema potrebe da čita te stvari. Već smo se onako i navikli. Ono što sam ja povremeno obraćajući pažnju, skrenuli su mi pažnju drugi ljudi na to, da šta god da se dešava, da ljudi najviše komentarišu mene, pa makar i negativno. Tako da, mislim, to govori sve. Jedan moj prijatelj kaže, ja kad nemam dovoljno negativnih komentara ispod nekog klipa, kaže, ja uzmem se lažnih naloga, pišem namerno i onda podstaknem ovi hejtere da me pljuju. Dakle, mislim, nisam doživjela neke neprijatne situacije, spremno sam doživjela, pa ne može se svidjeti svako. Eto, neka sam drugačija. Nedavno, ali stvarno, ja sam bila jedna od onih krhkih ženskih osoba koje, pa malte ne sve to tako stidljivo, meni su prijatelji rekli, pa ti si stidljiva, gde ja stidljiva? Mislim, ja sam uvek ona bila što je i u izlasku prednjač i sve, pa, ali ne, suštinski sam ja neka druga osoba i kad sam sa svojim prijateljima i tako dalje. Rekao mi je čak ovaj kolega nedavno sa Pinka, jedan, on mi je rekao, ti imaš jednu boju glasa kad pričaš sa mnom, a drugu kada se pojaviš na sceni onako autoritativno. Tako da mislim da sam tek pre jednu godinu dana u stvari počela da shvatam ko sam ja. Pokušavala sam da čitam i one knjige, ne znam, muškarci vole žene koje vole sebe, moći u vama. Ja se krenem tu knjigu da čitam i u stvari sam shvatila, i stanem posle nekih 50-ak strana, zato što sam shvatila da ja u stvari sve to znam, da je sve to tu negde u meni. I nisam onako slepi pobornik te popularne psihologije, mislim da može da odvede u drugu krajnost i da se zaista kvalitativno ne radi na svom životu. Upravo zbog toga popričaš sa nekim povremeno ako ti to stvarno treba i kad osjetiš potrebu. Ali sam prvi put tada shvatila da pre jednu godinu dana da ja u stvari konce svog života moram da držim u svojim rukama. Bilo je uspona i padova, bilo je i u poslu uspona i padova, bilo je u kvalitativnom smislu i tekako. Mislim, jer ja sam samo nežna žena, kako je to na pesma. Pritom ja stalno vagam između onoga, treba mi zagrljaj i onog, rodila sam sebi zagrljaj. Mislim, nikad ne pokušavam još da pomirim te dve strane sebe. Ali, hoću ti kažem da mi prosto, mislim da sam pred jednu godinu dana prihvatila neku i svoju telesnu mapu. I to da ja više nisam to ona devojka od, ne znam, 30, 2, 3, 5 godina, imam 40, evo sad ću 41, da se moje telo promenilo, da sam prosto ja nekako drugačija. I od tada, pa evo, dobro sam. Uopšte nisu, ja sam razne, mislim da sam najskandalozniji televizijski voditelj u istoriji. Bio je neki tekst nedavno gdje se pisalo kao dušica, kao ok, šta bi se sve dešavalo, barem ono za što javnost zna, zamisli koliko još toga što ne znaju.
Ovaj, pa ali je mene, pa vidi, neke stvari nisu mogli da se sakriju sve i da se htela. Ali dobro, ja stvarno gledam se tako su bile epizode nekog filma ili serije. Ovaj, mene zapravo promenilo osvešćavanje u smislu toga, ne onoga što mi se dogodilo, pa kao, aha, sad je to bilo traumatično, sad ja vučem posledice, sad ja sam razmišljala o tome. Ne, mene u stvari dovelo do ovoga osvešćavanja o tome šta je to sve što ja imam. I koliko sam ja u tom smislu bogata žena. I nikada nisam čeznula za nečim. Mislim, uvijek sam se pokrivala koliko mi je dugačko ćebe. I u finansijskom smislu, i u, pa i nekada kad se osvrnem, pošto ne imam plan budžeta, i kažem, onda mogu ti malo nervoza, kao, okej, ovaj, presuši račun, ali ja znam da ću ja već, sutra će biti bolje. I, ma, uvek se nađe. Mislim, samo ako se tako gledaju. Onda sam razmišljala koliko imam podršku, i doduše to su i moji roditelji, ovaj, moj tata koji je taj neki neverovatan čovjek, ne znam u koje on bure upao kad je bio mali, koji šta god da mu se dešavalo, šta god nam se dešavalo u životu, je tako smiren uvijek, on nikada ja počnem što da vičem ili... I on kaže, dobro, polako, ne možeš tako i uvijek, i onda kažu moje deca, viš kako deka može, kao, ovaj, i za sve ovaj, se nađe rešenje, pa i ako nema rešenje, važno je da se volimo. Pitala sam Ognjena, mog sina, skoro, ovaj, ja kažem, kako se prebudiš, pošto su njih dvoje moje deca potpuno različite ličnosti, yin i yang, nevjerovatno. I opitala sam, kako se, Ognjene, probudiš, ono, kad god, koliko god da spavaš, on se budi veseo, za razliku od Anđele koju ne diraš sad vremena. I on kaže meni, pa znaš kad smo prolazili tamo pored one bolnice, misli na, ovaj, u Ljutice Bogdana, ovaj, Dragiša Mišović, i on kaže meni, kaže, znaš šta da si mi rekla, jednom je se sećaš, ja se tog momenta ne sećam, i ti si rekla, ja kad god mislim da sam, da mi nešto ide loše, ili da sam nesreća, da sam nezadovoljna, kad nemam više snage, ja kažem moj deci, ja ne mogu više, ja nemam više snage, nađem već u narednom satu, ovaj, i kaže, i tada si rekla, i onda pogledaš u bolnicu i shvatiš koliko se ljudi u tom trenutku bori za život. Eto su oni momenti kada staneš i kažeš, pa čoveče, koga briga, da li možeš ili ne možeš, idi otpavaj i bit će bolje i stvarno bude bolje. I rodila sam se. Stvarno, ovaj, čak kada pokušavam se setim tih nekih perioda teških iz mog detinjstva, mislim, ja sam kao prošla sve moguće, mislim, svi smo te neke inflacije i ratove i bombardovanja i stresove. I onda sam pomislim, bože, kako li je bilo tek našim roditeljima, kao da nas odgajaju. Pa da. Ali onda sve što se meni dešavalo, mnoge te stvari, nekada se zapitam da li sam ja to mogla da promenim, da li sam ja mogla da se ponašam nekad, da radim nešto drugačije ili da se nešto... Mislim, ne možeš ti da na neke stvari utičeš, pa ne može ni niko da bude savršen u svojim postupcima, odabirima, reakcijama, pa koliko puta nešto kažemo, izleti nam neka reč ili misao, mislim, da kažeš, jo, pa odakle sad to meni? Pa ali ne može svako da bude sve vreme ispravan. Mislim, onaj ko misli da može... Mislim, mi svi tražimo neki ideal. Naprimjer, u muškarcu tražimo ideal, a ne radimo na sebi. Mislim, ja pre svega sad sam tu odlučila da radim na sebi, da tražim taj ideal u sebi. Ono što je, na čemu sam ja zahvalna, hajde da kažem sebi, samoj, pre svega, jeste što nisam dobila neki loš pečat u smislu moje karijere, mog profesionalizma. I mislim da sam time što sam uvek bila na visini zadatka i što sam i kroz najveće brodolome ili automobilolomove, a bilo je i toga, ovaj, što sam nakon par dana stajala na sceni takođe nasmejana kao da se ništa nije dogodilo. I ne samo to, mnoge neke lične brodolome. Meni je to bio, kad sam postala svesna toga, pa ja sam rekla, pa ti žena, možeš sve. Mislim, i kad god mi neko poželi da mi upropasti dan ili da mi nešto kaže, ja kažem, vidi, ja mogu samo da idem. Mislim, svaka od nas, mislim da žene koje su i prošle i negdje i materinstvo i brak i razvod, i da mislim da mogu sve. Dešavalo se meni i u emisiji, da se ja rastlačem nešto privatno, da imaš problem i da imaš neku situaciju,
ti nema, obriši suze moja mila i na senu. Da, da, ali sam ja u društvu moje dece, pre svega Anđele, odrasla već, tako da kažem. Pa ove, ima malo ono, drugarice, drugare. Ja sam njihovi, da, ja sam, ali nisam Dušica Jakovljević. Ja sam onako jedna od tih mama koje su starice. Da, rekao Anđeli, najbolji drug neki dan, pošto smo se upoznali i bili smo u nekom kafiću. Mislim, to je super, pošto svi njeni prijatelji ono, i vole da dođu kod nas i druže se. I, ovaj, i on kaže, kao, upoznao sam Dušicu. Pa ga nešto luđa dađa. Ja volim što ne liči na mene toliko. Ovaj, ali je, mislim, ja volim što imamo taj odnos. Kad god su neke te situacije sporne, mi se tu držimo zajedno. I ja nekako i preduhitrim to što se dogodi, objasnim i razmišljala sam da li je dobro bilo to što sam ja negdje imao emotivni život, uvijek predočavala deci. Mislim, nisam mogla ga sakrijem kada, ja kada god se pojavljam i kažem, pa jeste, zaljubljena sam. Trebalo mi je vremena, jedno 128 godina prethodnih, da shvatim da će možda to neko onda da slika. Ja sam bila frapirana. Imala sam momente da sam plakala, da me to nerviralo, da su me neki tekstovi stvarno doticali. Ne mogu da kažem, nije baš da se svemu smeješ. Kasnije pravim od toga šalu i to je skroz normalno, ali u tom trenutku imala sam momente i da pozivam redakcije i da pozivam novinare i moje kolege sa kojima sam bila u dobrim odnosima, pa onda pojavi se neki naslov. Mislim, čovek sam. Oj, razplakaćeš me sad. Moraš to da me vidiš. Čekaj, pa ne mogu, ovaj... Ne mogu majke mi. Vidi, mala Dušica takođe nije bila svesna tih nekih, u stvari ja još nisam bila svesna do 17. godine da je meni ovde bilo moje mesto i put. Ja sam u predškolskom, kad sam bila, imali smo priredbu na kraju predškolskog i mene su odebrale vaspitačice da ja vodim. Pa sam onda vodila dan škole u osnovnoj školi. Ja sam mislila da mene to vodi kao nešto ka glumi. Nisam nikada razmišljala kao da radim na televiziji, ma nikad u životu. I onda sam se samo prijavila jedne večeri na konkurs za radio i tako je krenulo. I gledala sam, pitaju me ono kao da li bi dete danas bilo srećno u kakvu si osobu izrastao. Ja mislim da bi. Mislim, ja jesam neke svoje snove, nikad nisam imala precizne snove, ciljeve, sad ja to želim tako i tako. Ali sam uzimala ono što želim i kretala putem kojim sam osjećala da treba. I stvarno uz podršku roditelja pre svega. Nekada je onako svojom glavom išla, nije ni njima bilo lako sve to vreme, kada rano uđeš u sve ovo, ali ja mislim da bi ona mala Dukica Repićin do zadnjice bila srećna. I često se pitam, na primjer, da li moja nastavnica iz osnovne, učiteljica, da li ona gleda. Pa onda sam bila nedavno, pre jedno, dve, tri godine na danu škole, ja sam išla u Treću beogradsku gimnaziju, i bio je dan škole u Jugoslovenskom dramskom pozorištu i bili su neki profesori i ja sam bila iznenađena što su mene profesori prepoznali. Eto koliko ja nemam pojma. Ni o čemu i Senka Popović, moja profesorka muzičkog koja je dalje radi u Trećoj gimnaziji, ona me pogledala i rekla, jo, pa ja sam toliko srećna kada te vidim. Ja kažem, pa vi se mene sećate? Evo, ja toliko sam... Ne imam pojemu o svemu tome, tako da vidim, kad vidim da su oni ponosni na mene, sigurno sam i da bi ona mala se dorčila. I pa to je ovaj sada period. Da, tih neverovatnih komplimenata i odavanja priznanja za nešto što radim. Mislim da ću tek biti u momentu kada se fokusiram na stvari koje želim da promenim, a tiču se mog privatnog života. U smislu toga da, okej, ja sam tu sada na televiziji Pink i radimo, sad je peta sezona Zadruge. Sigurna sam da će u novoj sezoni i ono i tamo, ja već razmišljam šta li je to što se novo kuva i sigurna sam da ću biti angažovan na tome nečemu. Tako da su neki moji lični projekti. Pa evo reći ću ti da naučim da pravim plan budžeta koliko već od 15. ovog meseca i da za par meseci uđem u jedan objekat i kažem deci.
Ovo je naše. Ne mogu manji. Stvarno sam neke stvari odlučila da kako kažeš, uozbiljiš. Mnogi se pitaju, pa kako ti već nisi te neke stvari uradila? Pokušavaš da sebi, pa eto, omogućiš svakodnevni život, da olakšaš i sebi, i deci, i roditeljima, i ove, jeste, i daješ na neke stvari koje si nekada želeo da imaš, i krpice, i puno haljina, i sve to. Prosto mora negde da se ispucaš u nekom momentu, da prosto sebi možeš da priučiš to i da se na tim nekim sitnicama, ono, potrošačkim, gde baciš pare, pod znacima navoda, da sebi tu nekako tim najbanalnijim načinom dokažeš da si ti nešto uradila. E, onda postoji nešto drugo. Ajde sada da stvarno rešavaš stvari koje treba da rešavaš u životu. Ja osjećam dužnost da svojoj deci da obezbedim nešto i da im dokažem do kraja i pokažem da ja nešto mogu. Ne ja kao njihova mama, nego da sve ovo i sva ta borba i sve ostalo, mislim, borba, ja čak ni ne volim tu reč, kao boriš se, živiš, mislim, svi se bore, mislim, ljudi koji nas gledaju, svi se bore. Ali samo da sada, ajde sad da usmerimo to tamo gde treba. I to je ovaj sad moment. Da sam je pitala isto ovo pre godinu dana, to bi bilo onako lagano, ali kao, okej, i šta radiš ti po tom pitanju? Ja sam pričala o toj knjizi koju sam počela da pišem. Sve tako stoji, ja pišem crtice u telefonu, pročitam povremeno nekom jer mi je to nekako kao da sam gola i treba mi vremena da prvo se kao danas, ajde svi nešto pišu. Mislim, ajde neko ko stvarno ima ozbiljnu biografiju, Lukas, pa naravno, mislim, u cijelom svijetu se prodaju biografije Freddie Mercurya i Davida Bowie-a. Mislim, kod nas će se prodavati, mislim, prosto je najnormalnija stvar. Ali ja ne pišem to, ja ne pišem o sebi. Biće ljubavna. Ja sam rekla jedno, mislim, ali ne ljubavna kao nje. U stvari je negde radni naziv, taj rečnik dobro poznatih ljubavnih reči i izraza, inspirisan ličnim paranoidima i tuđim frustracijama. Ma, mislim, zapravo će to biti neka sabrana iskustva. I kada već imam tu neku žicu, mislim da bi moglo da bude vrlo interesantno. I već sad sam razmišljala, ali već razmišljam o 20. koraku napred, a nisam krenula ovaj prvi. I evo, reću ti sad, nisam ni pričala, pisanje moje knjige je stalo u momentu kada je neko zgazio na kompjuter, koji sam kupila samo da bi, da bih pisala knjigu. Ne mogu da delim kompjuter ni sa kim gde se to nalazi i u jednom momentu neko na to stao, od mojih ukućena, možda i ja, stajao je na podu. I to je tako stajalo godinu dana. I evo i to sam konačno odnela taj kompjuter i naručila drugi ekran i da se sve to sredi i evo još 10 dana je ostalo. Ništa nisu mogli izvući od podataka i meni to bio znak da sve treba sve iz početka. Nadam se. Ja nekada se uplašim i pomislim, čekaj, ako je to sada, to mi je rekla psihološkinja moja Jelena Stanivuković, ona kaže meni, ja pitam, pa zašto ja tako nekada bežim, na primjer, pa i kad su, moram biti iskrena, kad su i veze u pitanju, ja čim je to, malo je tu, sad ozbiljno je to, i ona meni kaže, pa to je u stvari strah od konačnosti koji je usko povezan sa duboko usađenim strahom od smrti. Kao, okej, to je to i sad šta dalje? I kad sam ovako malo porazmislila o tome, i ja zato se nekako ne zadovoljavam stvarima, ne ljubavnim, nego kad me pitaš je li to nije? Da, apsolutno. Sad mi ne smeta, iako imam malo stomačić, iako mi imam malo više, nekako sam dobra.